Ema jutra, 180 godina prve Beogradske gimnazije. I kako se 180 godina ostaje prvi u svemu, čak i kada pričamo o najnovijim željama ove poslednje aktuelne generacije osmaka. Aleksandar Radnerić, direktor prve Beogradske, moj gost, dobro jutro, hvala što ste tu. Dakle, i vama je 1. maj radni. Nema ništa od onoga, direktore, da prosvetni radnici odmaraju 3 meseca, da svaki praznik imate najviše neradnih dana, raspusti, vi ste u Beogradu i u gimnaziji. Nije to tako. Nije. Ali u ovim danima se najviše podijeli. Stvarno? Mnogo više nego... Dobro. Vi imate mnogo posla ove godine. U stav redovni tu je ovaj jedan od velikih jubileja srpskog obrazovanja i školstva uopšte, 180 godina. Kako je osnovana prva Beogradska gimnazija? Pa, ukazom svojevremeno, 839. Je praktično prva gimnazija počela sa radom. Na predlogu ministarstva tadašnjeg popričiteljstva, ukazom namestišta, osnovana gimnazija. Mi jedan od datuma koji koristimo za obeležavanje jubileja je 18. juni. Dakle, već decenijama 18. juni je taj dan škole, kada to proslavimo, a u prilikama kao što je ova 180 godina i prilikom obeležavanja 170 godina smo radili Akademiju Narodnog pozorišta. Nadamo se da ćemo to i ove godine uspjeti. Imamo nekih organizacijalnih izmjena sa njihovim repertoarom, nekih promjena, gdje smo dva puta zakazivali termin, ali očekujemo da u junu mjesecu bude ta Akademija Narodnog pozorišta. Je prva od uvek na ovom mjestu na kojem je sada, u srcu Beograda na Dorćolu? Ne, bilo je puno selidbi, puno... Da? Da. Gde je recimo bilo? Pa da, krenuli smo sa kućom Nikole Selakovića, zatim u Domu Svetog Save, jedno vreme smo bili u Konaku Knjegine i Ljubice. Dobar period, 30 godina, oko 30 godina u rektoratu. I onda se odlučilo da se za 100 godišnicu postojanja izgradi zgrada na Dorćolu. Koja je tu i dan danas. Prelepa je, kao jedan brod koji je onako... To je prva modernija zgrada u to vreme, tako. Kad već pominjemo zgradu, kakvi su uslovi rada sada u prvoj Beogradskoj gimnaziji? Uslovi su dobri, zgrada je stara, ali je sve to u prilično dobrom stanju. Ono što očekuje ne samo nas, nego i sve gimnazije, to je rešavanje prostora, odnosno... brzo uvećanje prostora, jer ove promene koje se odnose na izborne pakete i za povećan obim nastave, moramo nekako da ispratimo i da regulišemo svoje prostore, da ih uvećamo, da eventualno nastavu realizujemo u nekim dodatnim prostorima, tako da eto, na 180 godina postojanja se suočavamo sa problemom prostora kao i nekada davno. Ali sada je boljim povodom, rekla bih, jer je velika navala za upis u prvu, to znate vi bolje nego ja. Mnogo je onih koji prvu stavljaju na prvo mesto na listi želja i čini mi se da ide duplo više đaka primate nego što koliko, a koliko primate u stvari u... Pa primamo, prvi put smo u prošlo godinu upisali 10 odeljenja prvog razreda, 8 razreda je decenijena upisivana, u jednom periodu 9 odeljenja u prvom razredu. Prošle godine neto 10 odeljenja gdje smo upisali 2 računarska odeljenja. Bilo je izuzetno veliko interesovanje. Morali smo da sa jednog planiranog da otvorimo mogućnost za još jedno odeljenje računarskog smera. Odnosno za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Je tačno da tu idu samo deca koji imaju 100 poena? Skoro da je tako. Na našu gimnaziju su upisali, pošto ja mislim oko 200 učenika žele da upiše, upisali smo dakle 40 i onda je to bila strašna selekcija. Ako je vama strašno, onda možete zamisliti kako je učenicima budućim i svojim porodicama, naravno. Birate najbolji od najboljih. Šta je sa to pričom o fiskulturnoj sali u prvoj Beogradskoj gimnaziji? Je li tačno da vi imate idejno rešenje, ali da vas je malo pokočilo zemljište? Na 170 godina smo pokrenuli inicijativu i u to doba sam mislila da ću je za taj jubilej napraviti, da ćemo uspjeti u tome. Međutim, otvorili su se neki problemi vezani za vlasništvo, koje sad pokušavamo da taj deo sa vlasništvom smo rešili. Sada ćemo, sada je na redu neka izmjena urbanističkog plana. Nadamo se da će u tome pomoći
gradi ministarstvo i posle toga ćemo doći u fazu da idemo rešenje koje postoji, koje je dobro za zaštitu spomenika. Dakle, ne narušavate ništa? Za zaštitu spomenika nećemo ugroziti dvorište. Projekat je odličan zato što je sala planirana stubovima od 6 metra, tako da deci nozimo u dvorište. Savršeno. Idealno. I bezbedno, jel? Zavod nam je to odobrio, samo to vlasništvo, kažem, smo rešavali godinama unazad, sad ove godine smo rešili, eto, za jubilej, i sada ćemo se baviti ovim. Mnogo je aktivnosti koje sprovodimo povodom 180 godina. To je sad trebalo da bude moje sledeće pitanje. Ali ne, u stvari imam jedno pre toga. Ko su, dajte nam recimo pet najpoznatijih džaka prve beogradske gimnazije kroz istoriju. Čemu da se neko ne naljuti, zato što imamo iz oblasti, recimo imamo... Istorijski pet, možete i među onima koji nisu živi pa da se niko ne naljuti. Pa svi su, uglavnom ti koji su, koje ja navodim, uvek su ti pokojni, to su te zlatne generacije, Jovana Cvića, Miki Alasa, Stefana Mokranjca, Kornelija Stankovića, koji su praktično početci... Svi su početci u svojim disciplinama. Jeste. U oblasti književnosti Laza Lazarević, Milovan Glišić, Petar Kočić, dakle... Niko nema veći imena. Dakle, kad biste pravili, a pravit ćete program, kao da vas oni gledaju, šta sve planirate za ovaj jubilej? Inače, kad se bavimo ovim godinama koje su svečane za nas, mi pokušamo da to ne uradimo samo sa jednom aktivnošću, nego da tokom cijele godine, tokom čitave godine organizujemo, kako bismo što više đaka angažovali. I ta promocija praktično je promocija koja imamo za cilj promociju, ali je važno da se puno njih uključi, da učestvuju i da to budu smislene aktivnosti. Dakle, napravili smo nešto što je praktično nesvakidašnji koncert u Domu omladine marta meseca, projekat Prva i prijatelji, gde smo sarađivali sa gimnazijama tokom poslednjih nekoliko godina u okviru projekta Art Karavan, pa smo te gimnazije iz unutrašnjosti, Čačak, Kragujevac, Kraljevo... Jeste, javljali smo o tome, lepo je bilo. Da, to je fantastična manifestacija gde su klinci, gde su bendovi gimnazijski nastupili u Domu omladine, tako. Možda je moglo da bude malo više publike, ali zbog bezbednosti smo primili samo đake, one koji su bili na spiskovima, ali je to nešto što u tim godinama kada živite, to je nešto što ne zaboravite. Svirali su Doma omladine, vi ste im to omogućili, šta ćete više od toga, da. Ovom prilikom se zahvaljam Doma omladine, gospodinu Ambroziću, koji, dakle, mi organizamo takve koncerte, povodno 170 godina smo organizali, između još jedan humanitarni, i evo sada, takođe je to humanitarni koncert, gde se ta sredstva prikupljaju, đački parlament opredeli gde će ta sredstva ići, nažalost, poslednjih godina idu sve više za decu koja su teško bolila, takva nam je zdravstveno stanje u Srbiji poslednje decenije. Nažalost, i zahvaljujem se, kažem, Doma omladine, gde je to potpuno onako izgledalo profesionalno. Znači, jedan pravi koncert gde su nastupili gimnazijski bendovi iz Srbije. Imali smo gosti iz Mariborske gimnazije s kojom sarađujemo, iz Skoplja. A osim toga, šta je, osim tog koncerta koji je bio, to smo javljali, šta je još? Imali smo školu kaligrafije koju ste vi takođe zabeležili. Vrlo interesantna stvar, uvijek imamo klinice koji imaju taj izuzetan dar, pa koristimo taj njihov dar prilikom ispitivanja diploma. To osveta ovih. A što radi dobar menadžer? To nije dualno obrazovanje. To su ta deca koja je fantastična. Onda, ono što planiramo, ono što smo realizovali je ta škola kaligrafija, festival nauke već tradicionalno, sve je to sad pod okriljem 180 godina. Pružili smo priliku osnovcima da posete festival nauke, vidite moderne eksperimente. Sutra putujemo ja ću biti član delegacije u Prag, to je tradicionalno učešće naše ekipe na juniorskom maratonu u Pragu. I tom prilikom, od pre 5 godina, odlazimo u Jindrihovice, nadomak Karlo i Hvari, gde polažemo venac, to je... Srpsko groblje. Srpsko ono groblje. Mnogo vam hvala. Malo do pre nekoliko godina. Mnogo hvala za to, pošto ne znamo, a koliko ide, a toliko... A u rangu je Zetinlika i tako. Tamo polažemo venac, napravimo jedan mali program,
naša delegacija od 10 učenika koji trče, tako koji učestvuju na maratonu i par profesora. Hoćete nam poslati slike? Video zapis. Moram da vas pitam, pošto nam vreme ističe danas, a vi ste tu jedine na 10. Moram da kažem 10. maja rektora, na akademiji u rektoratu, kako smo svojevremeno razvili nastavu tamo, održit ćemo jedan čas istorije i umetnosti za roditelje, đake i predstavnike državnih institucija. 160 mesta, ne možemo više od toga. Nemojte da se pravdate unapred, ja znam koliko ćete poziva imati. Samo još jedno mesto, samo još jedna stolica ako može. Dobro, za sad smo napravili neki kratak presek onoga čime će se obeležavati sve 180 godina prve Beogradske gimnazije i dalje najtraženije prve na listi želja. Nastavit ćemo razgovore zato što mislim da je ovaj jubilej 180 godina škole. Jedna velika država je prošle godine slavila 150 godina osnivanja. Ne moram da vam kažem koja, googlajte sami. A mi imamo školu u Beogradu koja ima 180 godina. Pa će direktor Aleksandar Andrijević malo u narednom periodu češće biti sa nama i mi sa njima i imat ćemo naravno dobre povode za razgovor. Mnogo hvala i sve čestitke i najbolje želje za budućih 180 godina prve Beogradske. Mi ne menjajte kanal, vraćamo se brzo u studio.